smo spremni za početak nove školske 2019-2020. godine. Svi tehnički uslovi za početak su stvoreni. Što se same nastave tiče, ima tu malo nekih preuzimanja oko slobodnih časova i tehnoloških viškova, međutim to će biti rešeno do 2. septembra. Mogu da kažem učenicima starih razreda da će od septembra meseca u svim učionicama starih razreda imati novi nameštaj. Zapravo škola je preko Ministarstva prosvete dobila sredstva za kupovinu školskih klupa, stolica, kompletnog nameštaja. Vrednost tog projekta je 1.940.000 dinara. Takođe, preko projekta Povezane škole, evo upravo se danas završava taj projekat, škola će dobiti jako brz internet, tako da ćemo i što se same nastave tiče i osavremenjavanje nastave imati potpuno uslove da radimo po savremenim principima i metodama nastave. To su te dve neke novine u matičnoj školi.